Da nije izjavila. Da. Pa matoram, s matorom se duže znam, sa matorom imam ono, i ja sam joj pričala neke stvari koje malo ljudi zna iz mog života, ali okolnosti su takve kakve jesu. Znači da nije to, a ti bi s matorom se družila, išla bi na rođendan i sve to, ali eto, ti možeš da razmisliš lep i da vidiš eto do kraja. Matora bi sigurno volila ti dođeš na njen rođendan. Razumem je ja, Boro, sve ovo što je rekao ja, da ja to znam. I jednu i drugu stvar bi razumela, kao što sam razumela i prekid komunikacije, nema šta, ja sam sama dovela do toga, ali bolje mi je bilo, kako ti kažem, kad je već izašlo sve na videlo i kad sam već sve rekla onako kako jeste, šta sad? Pa jeste, šta sad treba da nešto tu palamudim, da govorim, ja nisi ovo ono kad ja prva možda nisam ispala, sigurno nisam ispala fair, eto, ali sam rekla sve iskreno kako jeste. Evo, Jada, ti si slobodan i možeš samo kažeš, evo, tvoje mišljenje, da li misliš da će Matora i Sanja da se pomire do kraja Zadruge 4. Mislim da da. Mislim da će nešto da se desi. Da će to da bude konkretno neko pomirenje, ne znam, ali da će nešto da se desi, još je sigurno. Ja sam čak komentarisala sa Kenanom kad je prošlo i pitanje novinara, kad je bilo i tema je ni dvije stoje jedna do druge. I ja kažem, zamisli sad, prosto to niko ne očekuje. Znači, kao toliko se stvari izdešavalo, Matora nju izvrijeđala, svađa tamo vamo. Ja kažem, zamisli ni dvije završe zajedno. I onda je to u nedjelju već to rekla. Bilo. Da je ovo, ali eto, dobro. Da. Najbolje one znaju što će da rade. Boki, Micka, čao. Čuli smo Matora, evo, dobar dan tebi, evo sad ovako, da ti kažu zvanično. Lice, sreća vam mjesečnica. Eto, osvrnut ću se na sve ovde što ste pitali. Prvo hoću da kažem Milici i tebi, kad ti znaš koliko sam ja pričala s tobom u krevetu, kad su svi to govorili, čak ja sam Milici rekla i pričali smo kod Ormana, ako se sjećaš. Pa ja sam te pozvala kad si imala onu moju viziju. Tako je. Pričali smo i o mom i o vašem odnosu. Prosto da je ljubav prava nešto, da sad tu veličamo, ne mogu da kažem. Za mene je ovo i bolesno, i ljubav, i patologija, i sve pomešano, ali je tako. Tako da ja nisam osuđivala ni vas, ali što se tiče, neću puno da, nego sam svrnula na to, pošto sam čula šta si rekla Milice kao uvod. Što se tiče ovih stvari, Rijalda je lepo rekla to, Nadica je malo klasično, znaš da ona voli tu malo više da vrda. Evo ja ću vam reći onako kako se zaista istinski osjećam. Da, ostavila sam potrebu tada Sanju da odvedem sa strane, jer sam videla da se već prati i sve. Da, popila sam. Obično kad popijem, ljudi kažu vade se, znaš ono, nisam hteo u pijenom stanju. Ne, meni vada tad popuste sve kočnice i ono što sve donekle i osjećam i dobijem, ukuražim se da kažem sve ono što zaista mislim. Jesam rekla ovo što je rekla Rijalda, pre toga su bile i ruže i svašta nešto, ali sada se mnogo stvari se tu izdešavalo pre toga. I pesme, i devojačko veče, i ples. Prosto nekako se spontano neka energija, ne znam kako. Ali ja sam morala ti kažem da je fascinantno koliko ste se vi svađali sve. Da je meni bilo ono energija vaša, nikad se neće dobiti. Da ste se zađali, meni tako bilo drago, to se u vazduhu prosto. Ali sad ću ti objasniti jednu stvar. Poenta cele priče, da, nisam prihvatila, videla si i juče i sinoć sam pričala sa Sanjom na žurci, o tome nisam prihvatila izvinjenje zato što mislim sve ono što smo pričali na pitanju novinara da je ostala sa carem, da mi se ne bi izvinjala, to prvo stvar što mislim. Drugo, juče komunikacija, čula sam da pričala sam sa njom o tome, pošto meni je sve to, znaš, ako nekoga osudiš za nešto, ako si svesna da te neko isponižavao, nije to komunikacija, pričamo, znaš. A ti misliš da se ona tebi izvinjala da bi se pomirile ili ovako kao čovjek čoveku? Šta ti misliš, šta ti osjećaš? Ja mislim da je ona to uradila kad je shvatila u trenutku kad je car sve ono uradio sa Kristinom i kad joj je došlo iz dupeta u glavu da se pokajala za sve to, pa si izvinila. Bez tebe od blata da pravi. Tako da, da. Tako da, ali mi je drago zbog nje. I tražila je poziv zbog nje. Evo, samo da ti kažem jednu stvar. Milice, veruj mi, ja u jednom trenutku, ne mogu ti kažem da mi sad ne prija, zato što osjetim da mi je ostalo, nisam ravnodušna. Ali opet, s druge strane, ne mogu da shvatim ni da razumem neke stvari. Ja i da uđem sad u odnos sa njom, opet s druge strane bi to, ja znam da bi bilo mučenje. To zna i ona mi je prva to rekla. Ona mi je prva to rekla. Sad, dogovorili smo se, ni prijatelji ne možemo da budemo, ja Boro ne mogu da shvatim i da razumijem neke stvari. Evo, to dolazite sad svi u našu situaciju. Dolazite sad svi u našu situaciju. Ja smatram da vas dve same trebate da odlučite šta hoćete, ali ako ćete se pomiriti, nema prebacivanja, nema... Ja sam svjesna toga, ali znaš šta je poenta priče? Što ja sam stvarno zlopamtila. Videla sam i u svim situacijama, ja ovako drugarima, a kamoli ovome.
A s druge strane, ja nikad se ovako nisam osjetila. Znaš, da nisi ravnodušan, nisam ravnodušan u nekim situacijama, pritom. Ja sve ono što sam rekla Milanu na pretresu, što sam pričala i kad sam bila besna, da, ja sam neke stvari namjerno naglašavala, zato što naravno svi to radimo, jer sam svjesna da će to da je povredi, tačno neke stvari. Ali opet s druge strane, što se tiče mog i njenog odnosa, jebi ga. Ja sam to birala, ja sam htjela, niko mi nije bio kriv. Car je isto tako prokomentarisao kao nešto u fazonu da je on osjetio da tu nisu neka čista posla, da ma sam nije zato to, kao... Ma ništa, nije mogo da osjetio, jer je krenuo, evo ja ću ti reći, o devojačke večeri, pre toga nije krenuo ništa. Čak sam ja pre toga s Borom pričala u krevetu, meni je toliko bilo sramota i blam zbog celih situacija da ja nisam mogla sedim na pitanje, išla sam u sobu. Zna Bora, znači i ljudi tu oko mene. Znači nije mogo ništa, jer u tom trenutku sam ja bila na sanju ogorčena, to mi je bestidno, besramo i sve. Ali opet, sad ja da dođem da kažem, Darko me pita, čujem da se nešto čudno deša između nas. I ja kao palamudim, diplomatski kao ono što odgovorim, a jeste čudno. Znači da nije ni ona ravnodušna, nisam ni ja. A s druge strane, ne mogu da kažem, da, ja sam joj rekla, volela bi da mogu da ti oprostim. Evo, veruj mi, da nije bilo to sa carem, i da sam svesna da se nije zaljubila, jer ja nisam cvećka. Ja sam imala vezu. Koga ja se zaljubila, misliš Anđela? Da. Aha, dobro. Da se nije to izdešavalo. Ja bi bez razmišljenja oprostila i rekla bi, ajde uđemo u vezu, pa šta bude mi bude. A šta ti Anđelo kaže na ovo sve? Molim te, kakvi si sad odnosila? Ne, Anđelo se stvarno odmah je došao, odmah se ogradio, je rekao što se tiče mog i njegovog odnosa i toga da ni to hoće on da ulazi, da mi jedno drugo ovako stvarno imamo druženje, pričamo o nekim drugim temama. Jesmo pričali, videli ste svi klipove kad je bilo to za cara i za sve to smo prokomentarisali, kad je Čorba bio na klipu i to. Ne petlja se, ne daje mi savete, niti ja nešto sada razumem ljude koji mi dolaze i pričaju jedno, a znaš šta, ja nikad mi je, kad je bilo mnogo gore... Ko te najviše kritikuje zbog? Pa dobro, ja s Erminom sam imala to. Ja razumem da, pogotovo ona, da ona brine i da sve, a mi nije normalno da neko prestane da ima komunikaciju, razumeš, sa mnom zbog toga što sam ja tako Ermina, osjećam, radim onako kako osjećam. Verujte da je meni mnogo teže, da ne spavam, da razmišljam non stop o tome. Više mi vaga ovo, više mi vaga razum u smislu da sam sve... Sanja mi je prva rekla, ja čim sam nju odvela, čim sam ju rekla, je slušaj, mislim da ti još uvek poli do... Ona je odmah rekla je da tu ja ne bi mogla i da bi to bilo moćno. Ne znam kako ti objasnim, evo neka kaže evo, ona šta mislim. Evo, sad smo Sanja, odlično si došla, sedi, Sanja, sedi tu. Ćao, mesečnica. Eto, čuli smo Sanja i što je rekla i Rijalda, mladica je to Sanja. Mangupski, onako konobarski pravo izletela. Ono njeno prijatno doviđenja, ništa nije ni rekla, sigurno si se... Ali sam ne želila da se mišla naše odnose videli. I ne treba da se miješa da je ostaje do prijatno. Zato što ona je rekla, ono drugo kada se umeša u neki naš odnos, daj smo se mi svako na svoju stranu otići, tako da bolje da bude sa strane, ne kaže svoj komentar ako želi, ako ne, ne mora, ja nju razumem. Tako da, eto, moram prodati da te demantujem, Jovana. Ovako, Filip je govorio kad smo se te, da smo mi kao nekom stand by dok on ne dođe, pošto ima problem u glavi, ne znam ja šta, tu se nešto vadio, tralala priče. Možda zbog Paule oni su... Ja sam, ne znam, ne zanima uopšte zbog čega. Tako da, mi sad ako nismo ni znali, tačnije, do ponedjeljka na čemu smo, dok ja nisam rekla da ne želim da budem u takvom odnosu, posle pretrese sa Milanom ja sam rekla Jermini i u ponedjeljak i utorak sam je rekla da se loše osjećam zbog svega što se dešavalo sa Jovanom i sa mnom. U sredu, pre sastanka, pre mog izvinjenja, sam pričala sa Rijaldom da mi je krivo zbog mnogih stvari što sam uradila ovdje, sam mnogo pogrešila. Ne samo što će i Filipa, nego generalno što sam pravila greške ovdje u realitiju. I onda sam se ja izvinjela. Naravno da ljudi imaju pravo da misle što hoće, da komentarišu kako oni misle, jer ne znam, nisu upućeni u to što ja pričam sa nekim pojedinim ljudima. Ja sam se iskreno izvinjela, da li će neko da prihvati ili ne. Ti znaš kako sam ti sirot, naravno, to je na tim ljudima. Što sumljam i imam nepoverenje. Naravno, da imaš nepoverenje, to je normalno. Naravno, vreme će pokazati svoje, da li sam ja bila iskrena ili ne. Tako da ću samo odlučiti da li će prihvatiti to izvinjenje ili ne želim. A i da ne želim posle nekog vremena, apsolutno je to opravdano, jer ne želim što se vraćam na to što sam ja se radila ovdje. Tako i Paula, on drži dasko, a Paula se te strane. Tako da... Ti želiš ti onda budeš u drugarskom odnosu, ako je li moguće, je li to? Da, mi kad smo pričale to, ono što je rekla Rijalda, ja sam to tako rekla, nisam rekla, čujem da komentariš ljudi, da sam rekla da je ona mene molila, ne, nije me molila, nego ona sam rekla da bi volila da se pomiri, ali zbog nekih stvari mnogo je teže. Ja sam joj rekla isto i da uđemo... Ti si meni rekla, ona bi volila se, da si ti rekla da nisi ti za to. Da, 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 ona rekla da me dalje voli i da hoće da se pomiri. Tako si meni rekla. Ja sam odmah nju presekla, ali mi da se pomiri
primimo, nas dve ne možemo funkcionišemo zato što sam ja mnogo sanja napravila ovdje. Ona isto napravila neke gluposti. Ne, ja sam rekla da bi voljela da mogu da ti... Sad čekaj da završim. Dobro, okej, nego ispada... I onda kad sam ja to rekla, ona rekla da upravo si, ali ja bih te voljela da oprostim. Ja mogu ti oprostiti neke stvari, ali ne mogu da ti oprostim to zaljubljivanje i to što je bila sa Filipom preko puta. U tom trenutku je naišla Ermina, špijun i sve ostalo. Evo, da ne gubimo, da ne pričamo sve isto i to ste rekli na pretresu. Kakav će sad vaš odnos da bude? Vidim, ono, čupkanje je bilo obrva, spremanje doručka, eto ih kopu zajedno spremate nešto. Nisam spremala doručka. Ne. A ko je to rekao da... Nadica je rekla, ja pravim. Nadica se šalila. Ne, Mile Milošić je rekao, sad će matura da počne opet da kuva. Ali pravit ću pastu posle Nadici, pa eto, može da podeli sa Sanjom. Što da ne, pa dobro. Ne, ja bih najviše volila da imamo ovakav odnos, jer mislim da je ovo najbolje za nas dve. Ja sam jučer rekla Ermini da ako šta god... Ako treba nešto da se desi, bolje da se desi napolju nego ovdje, jer razloga što ovdje ništa ne može ni da opstane, da funkcioniše, previše je i se ovdje, previše ljudi odu upleteno, loše je sve i onda bolje, ako nešto da se desi, da se napolju. A braću moja, topi ovdje. Da li misliš da partner oprašta drugom partneru neke stvari samo ako mu je vratio te iste stvari ili planira da mu vrati? Pa, dobro, to mudrost je sad rekao. Nemam, gledaj ovo, smatram da sam ja bila loša i juče kad smo pričali izdaja, stvari koje sam ja ovdje pričala, stvarno su bile ružne što se tiče Sanje svega, ali ja stvarno, to je tako, to je istina. Ne kažem delima, nego bar da ga nateraš da pati, bar pola, koliko si ti, pa onda možeš da mu negdje oprostiš i to. Nemam tu svetoljubivost u sebi da se svetim, na mene su se svetile neke djevojke, ali imale su to, ali ja sam jako teška i baš sam veliko zlo pamtila. Ja ti pamtim, Milice, mene to pogotovo, znači da li je ljubavni odnos, da li je prijateljski, stvarno jesam... I to u prvoj svađi vrebaci. U prvoj, mislim, ja glupost, ja pre u vezi kad smo bili, pa ono, a kamo li ovo nešto, znaš šta? Ja sam sada, Milice, gledaj, šta god da bude, pa ja bi crkla. Veram još, pogotovo ovdje, vidim to, ne da nemam poverenja u Sanju, nego sve ono, na sve moguće načine se osjećam da me izdala, a opet s druge strane osjećam da nisam ravnodušna. Eto, imali smo i tu debatu, prijateljstvo i izdaja, eto, pričat ćemo nešto kasnije o tome. Matora, rođendan ti, eto, nešto htjela kažem samo za kraj, imam posebnu poruku za tebe. Za kvar hoću da, za kraj da kažem, prvo da se obratim produkciji, eto, ovdje sam 4 godine, slava mi je bila sat vremena, ja razumem programsku šemu i sve to, ali bi volila, eto, petak pada da mi rođendan traje malo duže ako može. Ja znam da je isto korona, ali eto, volila bi da uzmu razmatranje, volila bi da mi dođe gastos da par pesama, eto, podigne malo za drugare na noge. I naravno da se obratim mojim prijateljima, Žeri, Ranku, Tamari, Ciletu i sve da organizuju koliko su mogućnosti da počaste drugare. Moja želja je da bude samo votka, eto, Grey Goose da bude i Heineken. Tako da bi volila to da mi se sve, eto, neka guaranica, na njima koliko mogu neko organizuju. Jesu svi pozvani, Matora? Svi su pozvani na rođendan, naravno. Sve pozvana. Jesi pozvana, svi su pozvani na rođendan. Ja nemam to, ko hoće, ko se kako osjeća, neka dođe. Razumem i koji dođu i koji ne dođu. Eto, ja nemam to sada. Ja idem na tuđe rođendane i ovako i onako. Tako da, eto, eto, ako može čestiti, kako ne, ništa. Evo, stigla je poruka za Matoru, za kraj kaže Matora, da li mi vidimo ono što i sami ne možemo da poverimo. Bliža si nego ikad sa Sanjom. Srce traži jedno, razum traži drugu. Ipak budi svoje, ne prelazi granicu, molim te, ljubite Tamara. Evo, Tamara ti je daje... Pozdrav za moju Tami. Mnogo mi nedostaje. Eto... Što sam ja rekla da mi nedostaje. Eto, možda se pomirite i bude crna trojka, stara. Na okupu. Nedostaje mi Tami, volila bi Boro, znam da će oni sve to da spreme, da organizuju, eto, i da pozdravim i našu djecu i sve, ne bih sada izdvajam puno ljudi, ali eto, mog Žeru, Ranka, Cileta, Mačonija, sve, tako da... Eto, pozdravim Dragano i Zlatu. I mi, eto, sada, ovo je svađa, moram da kažemo... Podršku i podršku, naravno.